Vest koju smo upravo dobili. Sud Bosne i Hercegovine odbacio je sve žalbe na odluke CIK-a kojim se poništavaju izbori u Doboju i Srebrenici. To znači da su potvrđene odluke Centralne izborne komisije BiH od 21. januara, potvrdila je portparolka CIK-a Maksida Pirić. Mi ćemo u skladu sa izbornim zakonom doneti odluku o održavanju ponovljenih izbora u Doboju i Srebrenici, rekla je ona.